kako, sad... Ovoj molim se ne bilje. Ne, evo, ovo je sad, na primjer, nož, ovo je glava. On nije mocku glavu i metu glavu u džak i odnu miliciju. Dobro večer, dobro večer. Evo, ja sam njega zato. Kažu, Bože živo, pa šta? Ne, zato sam ga iz Užlekera, kažem. Po šta? Magarca sam ubio, a ovaj što je došli njim, njemu kažu, samo sam slomio nogu, ništa drugo. Ajdu, oče, 8 godina Mitrovica. 7 i pol godina bio. Ne bio dobar. Dobro ste mali. Pa šta, šta je bio tam čoban? Bez veze. To je snažani otac. Prekinu sad skrem tem. Ko? Pa ti pričao sad nekim sisam u sad... Da, ne, ono da. Kaže, ja nisam imao dupeta, nisam imao nogu, nisam imao stomaka. Ja sam sva bilo sisam. Mene muž tuko, mene muž ubio. Tuko, pa da, on... Intimni razgovor. Pa da, pa znači kako on je, još Ivica Racko, kad izi tu napolje, ponde Helenju popali, znači. Kažu, letvom, drčanikom, šitkom, ovo, ono. Pa ja onda, pizdim, kaže, starinka, stavi dovice starinka. Kaže, ja onda... Stano mi dovice, u mene žene. Nemoj, molim te, to, nemoj, Milice, to što ona priča je iz popraka. Jesi iz popraka? E, sad će lago da ti gleda u šolju. Kaže, ja odim pred školu, sve njoj mi radi, da oni svi kažu u bretetu, a ja samo odaberem. I na pijace. Celo noć na tezgu me valja. Eto, vidiš. I koga sad ti tuži slušao? Od onda vidovite postao, kad se valjalo... Evo, sad ti tebe lanza pridvidi. Pridvidi se. Oho. Tek se onda skrevo... Čekaj, ja moram nakon. Gdje ti je šolje? Bože, gdje je te? Pa ja te šolje. Ti ideš šolje, pravi šolja. Tasno. Ne, tasno, da. Ti se završio priču sa sisama. Da, ona kao, ona se palio kao, ona bilo si. Može, tuka i onda ne rasti dup. Ne, ona posle je radila u Livnicu, tamo na Livenje. Ima dva sina i čerku, to se ne znam ko je drugi tata. A ja? A znala se, svi znate za moj ime. Pa moraš ti znati, jedin je tu na pijaci prodao taj košulje i robu i žad ja znam. A čerka je Ljubica. Tata je malo, nemaš šta da je vidiš. Isto koji mama. Ajde, be, nakaza, gadna pa pegava je bebe mate, da ubiješ ništa drugo. Ko je sin? Imam ja te moje kamere. Jedan Sala i jedan, kak se ovi zove što je kod kačke namirivo ovce. Tamo, brate, se ovo pod ribnjak. Miro. Pod ribnjak, tamo. Miro. Pa znaš. Daj ne sjebe se što je tera. Da, sad. Tero njega otaca, ne. E sad. Pazi ovo. Sad. Pazi ti, ne. Dobre. Daj sad ovo. Naprimer. Evo, gledaj. Drugi se jedan dupan, vidiš? Jes, najbolji. Oni rampla trdim met štučela glavu. Evo sad. Imaš jedan put. Normalno. Gdje je taj put? Ideš kuć. Ovdje ima neki pizdarije. To je situacija, kombinacije. Mali Joli će da se malo ukaći, to će ti središ, sve to si, okej. Govna sreća. Da, čakaj, ali tako bi dobita Stalinka govori. Kina si malo šema. Jo, kako maže, mojko je jebe me. Kako se ne boji Boga, kako su umreli mojko. Ko, ej, kad su mu krinčeni dođe da stuku, da je ubije. Ej, ja cepam drvo, ja sam sikir, munj na mene. Ej, alo, ti ćeš? Šta ja imam ovdje, ja sam u naznici. Evo sad. Ti si vidovice zikr. Ja sam najsigurniji Vile, Sisera, Ašo, Macola, Brisa. Šta gledaj, Ivan? Stanika vraća, ti čistiš vrat ove. Teraj u oči. Evo sad. Sad ovdje imaš neke situacije kod tuš neke ribe. Šta su ribe? Brige. A da, to je nešto malo jedno. Mala riba. Možemo što volje, pa gdje pa je ona moj.
E sad. Ti si poznata po... Udite se već. Pa di, pokaži. Udite vidi. Čas. Čas. Ej, ne mi zjebalo. Situacije. E, vidiš ovo. E, tu ti sveće. Polu mjesec, tu ti sveće. A cijel mjesec? Ja prevenam čovje. Strošak. Ko? Pa cijel mjesec kad je u fonaru. Ima ću strošak. E sad, ajde, ja. Pa zabodi. Muzička žena. Zabodi, ja da... Ako može, muzička čaruga. Ume to ne prema. Ja, drzo se muzička. Pa, a. Izvolite. Ne. Vi se da. Ne. Pa ja, pa vidi se. Pa ja ne vrlo.